Imaš. Imaš trećinu za staviti u salatu. Aj daj mi to, šta ti je to dva deca? Zato što volim da pijem Coca-Cola, ne može. Dobro, daj mi dva deca, fan. Da ti čovjek ru, ne mogu da otvorim pan. Do pe... Ustanem, dođi, budi me sve dok ne ustanem. Dobro. Vezat ću kanapče za nogu, ću da te vučem. Da. Filipe! Vodi na jednu. Ko je to? Aj, reci. Svi u kući imaju. A imam još ovo i jednu malu pantu ovako. Žao mi, pa razumiješ. Ne obreći. Radni! Jel hoćeš ovu čini ili ne? Mislim da on ostaje u mene. Ma, nisam ja ubica. Jer šta? On je čovjek sa stolica. I sve je njegova krivica. Ne, najbolje da me nije ostalo. 9 milimetra poljubac princa. Ali ja nisam pikira. Ma, nisam ja ubica. Ja sam samo zavolila. Ali jebi da mi čovjek sa stolica. I sve je njegova krivica. 9 milimetra poljubac princa. Nije tu. Razmišljao bi 2 mjeseca šta radi. Drugarice. Ne mogu da se nosim s tim. Boš, ne idem još. A dobro, stavi u džak. Ne, mogu, neću nositi salam u džak. Možeš držati to ruci. Ne, nosi ti, to je tvoje. Dopisivanje. A ne mogu sad to nositi do izolacije nas. Ne mogu ti pomoći nikako stvarno. Ako hoćeš, posle idi odnesi. Tako, jel? Pa, neću nositi salam u džepu, sigurno. Sigurno loš. Šta? Hoćeš kod Dida stavim. Ajde, skloni mi se. Meni što ne znam. Ne mogu ti pomoći. Ja neću raditi ništa. Znam. Ne mogu da ti odnesem salamu. Odnesi je ti. E, vidi, tu ću staviti pa ti ponesi. Hoću, ne brini. Jel hoćeš? Ne. Anita! Šta praviš supu?